je dovoljno želeti, strpljivo čekati ili tu ipak možemo i moramo da uradimo nešto više i sami kako bismo naveli tog princa ili printezu na belom konju baš na svoju vodenicu. Kažu da naš gost zna način i zato ga je vredelo čekati. Stefan Radović, sistemski i porodični terapeut, danas je sa nama. Zdravo, Stefane. Dobrodošao. Dobrima došao. Izvoli, smesti se. Baš se radujem da, eto, konačno imam priliku da te upoznam ovako u emisiji po prvi put, jer sam toliko toga dobrog čula o tebi i od nekih ljudi od koje baš imam poverenja, kažu da si mnogo pomogao. To je stvarno lepo čuti, zar ne? To je zaista lepo čuti. Da najpre čestitam i što si stigao ovde na vreme, to je danas onako velika stvar. Odakle si došao? Sa Vračara. Jel gužva? Jel imaš ti neki savjet šta da zaobilaze naši gledaoci? Vozite sporo. Samo polako, dobro. Molim vas, zamenite gume. I to, ja se nadam da si ti stigao. Da, ja sam zamenio na vreme za zimske. Druga stvar na kojoj moram da ti čestitam jeste naravno tvoja nova knjiga, Emocionalna gravitacija, i to jeste tema o kojoj se priča prethodnih dana. U čemu je tajna ove knjige? Čemu ona može da nas nauči ovako baš za kraj godine? Može da nas nauči šta je to ljubav i kako na neki nesvesni način traume ili ono što smo doživjeli u prošlosti, mi, naši roditelji ili naši preci, utiče na nas, na naše ljubavne odnose, kako utiče na samo razumevanje života i kako mi imamo tu moć da kreiramo život po našim merilima. Da li to znači da mi svi negde nosimo u sebi, pa da li da kažem karmu ili iskustvo svojih prabaka, baka, čukumbaka? To je već epigenetika sjajno objasnila. Putem genoma mi nasleđujemo ne samo fizičke karakteristike, već i one emotivne, mentalne, duhovne, energetske, a to su obično i traume naših predaka i svega onoga što su oni preživjeli. Pa onda neki put imamo te nesvesne strahove i onda se pitamo odakle ti strahovi dolaze, a nikad nismo doživjeli takvo iskustvo. Kada čovjek doživi traumu, obično se u tom trenutku on zaledi i nauči da od tog trenutka pa nadalje reaguje drugačije. I svaki put kada telo dođe u sličnoj situaciji, telo reaguje na isti način kao i prvi put. Štiti se od te situacije. Vidimo sada delić atmosfere sa promocije tvoje nove knjige. A koji je to prelomni trenutak u tvom slučaju bio? Kada si prosto sam na sopstvenoj koži osetio sve to o čemu pričaš? Pa prelomni trenutak u mom životu, kada sam ja to sve osjetio, je baš bio trenutak kada sam shvatio da sam u jednom stanju duboke depresije i da sam u stanju gde vidim da se drugima dešavaju dobre stvari, a meni ne. I to je, izvini što te prekidam, neka faza u koju svi dođemo u nekom momentu svog života, zar ne? Tako je. Kada nam se nekako, to je ono kada postavimo pitanje koji ti deo života ide, a mi kao nijedno polje života ne mogu se uhvatim da ide. To je ta faza, bukvalno ta faza i onda sam ja shvatio ono kako postoji čovjek neki koji, iako viđem oko sebe ljude kojima ide dobro, znači da i meni ide dobro. Šta ja tu treba da uradim da bi i meni išlo dobro? I koja je razlika? Onda sam shvatio i upitao možda baš u tom trenutku pravu osobu gde je razlika. A onda sam dobio da je razlika i ja radim na sebi, ja idem na terapiju. I onda sam shvatio, aha, dobro, to je ono što fali u mom životu. A da li to znači, to mi nekako nije jasno, da li smatraš da je svakome potrebna terapija ili osobe koje su sjajne u datom trenutku ne treba da idu na terapije? Kakav je vaš stav ka tome? Da li to zaista treba da postane rutina? Mislim da bi to trebalo da postane svakodnevica i iskreno mislim da bi svaki čovjek trebao da obradi neke stvari koje mu ne funkcionišu u životu. Mi mislimo da nam mnoge stvari funkcionišu u životu, da se tu sve u našem životu dešava sa razlogom, ali zapravo pitanje je odakle to potiče taj razlog. I onda, da li svako treba da odlazi na terapiju? Ako vam je dobro u životu,
mislim da i tad trebate otići na terapiju da bi proširili kapacitet. Da li je svako sposoban? Mislim da nije. Baš iz tog razloga. Svi mi imamo potencijal, ali nemamo kapacitet. A na seansama mi razvijamo taj kapacitet. Znači, svaki put kad iscelimo neku traumu, nama se kapacitet sve više i više uveliča. Da li se ta potreba rodila poslednjih godina, poslednjih decenija, ili je to nešto što je zapravo od uvek postojalo tu? Jer ja znam šta bi tačno moja pokojna baba rekla. Naprimjer, rekla bi, batina iz raja je izašla, kakve terapije, kakvi bakrači, uzmi, radi nešto, sve ćete proći. Jel se tu zaista sam život promenio ili šta je posredi? Totalno se sve promenilo. Vidite i sami, ubrzani smo, sve se brzo dešava, živimo pod stresom, nema toliko fizičke aktivnosti. Totalno je sve drugačije nego što je nekad bilo. Kad čujem to, batina iz raja izašla, uvek volim da kažem da, izašla i otišla tamo da je mesto u pakao. Ako već ne rešavaju se stvari batinama, to je jedan vid nemoći. Kada ne znamo više rečima i intelektom da se izborimo, onda pribegavamo tom načinu. Ali mislim da taj ubrzani način života i sav taj stres koji mi doživljavamo je mnogo veći nego što je nekada bio. I živimo u totalno drugačijem vremenu nego što su živjeli naši preci. Evo, uzmemo ove decembarske dane za primer. To su dani kada bismo zaista trebali da uživamo u ovim i zimskim čarolijama i toj predprazničnoj atmosferi, ali prosto tempo života je takav da, znate, ono, kad dođe januar, mi samo shvatimo da je decembar ovako proletao i da nismo stigli često ni kafu sa prijateljicama da popijemo u nekoj prazničnoj atmosferi. Koje su to u ovom trenutku najčešće muke tvojih pacijenata, odnosno tvojih klijenata? Šta najviše muči ljude? Ljubav ili nešto drugo? Ljubavni odnosi su uvek tema na prvom mestu. Odnosi, i ne samo ljubavni, nego su to odnosi koji su vezani za porodične odnose, prijateljske odnose, partnerske odnose, sve odnose, poslovne odnose. Dakle, međuljudski odnosi zapravo. Tako, međuljudski odnosi su tema i negde sam baš pročitao pre neki dan da li se i vi slažete da su ljubavni odnosi, odnosno prijateljski, poslovni, svi odnosi bili tema 2024. godine. Nekako su svi osjetili da je to bila baš tema ove godine, na čemu smo najviše trebali da radimo. Tako da, apsolutno da. Knjiga Emocionalna gravitacija se bavi pitanjem koje postavljaju mnogi, ima ih više naravno. Evo, izdvojit ćemo ova pitanja. Zašto stalno privlačim iste tipove partnera? Ili, na primjer, šta me sprečava da pronađem pravu, zrelu ljubav? I još želim da dodam da sigurna sam i ti, Stefane, kao i ja, poznaješ mnogo kvalitetnih osoba, i žena i muškaraca, hajde da kažemo možda malo više žena, koje su jako lepe žene, pametne žene, ostvarene, sposobne, situirane, ali nekako im ne polazi za rukom da nađu tu jaču polovinu. O čemu se radi? Pa, postoje mnoge, ako se konkretno sad ovde držimo žena, i ima dosta žena koje su zaista uspešne, kvalitetne i posjeduju razne kvalitete, ali pitanje je koja uverenja nose u sebi. Da li su to uverenja nisam dovoljno dobra, možda ja ne zaslužujem ovo sad. Evo je moja posveta, hvala. Slušamo te, izvini. Možda ja ne zaslužujem sve ovo što mi dolazi. Možda ja zapravo ne mislim da su svi muškarci dobri, možda svi dobri muškarci su u brakovima i tako razna uverenja, a zapravo ono što je pitanje koje se bavi ta tema, zašto mi privlačimo isti tip muškaraca ili isti tip žene ili tih isti tip partnera, odgovor je prosto jednostavan. Mislim, ja sam ga tu raspisao se u 344 strane. Da, kratak je odgovor. Ali sumirat ću kroz jedan primjer. Ako smo mi imali emocionalno nedostupne roditelje, hladne roditelje, nepristupačne roditelje, mi ćemo u ovom trenutku tražiti isti takav tip partnera da bi iscelili prošlost. I onda mislimo da ćemo kroz takvog partnera isceliti te odnose, da ćemo promeniti, i onda pogotovo žene žele da promene tog muškarca, zapravo žele da promene svoju prošlost i svoje roditelje. I onda kada osvestite to, prestanete da budete u tom začaranom krugu bola u kome se non stop vrtite. Stefane, može li osoba koja nije srećna u ljubavi da bude istinski srećna, ili je neophodno da svi ti faktori budu nekako zadovoljeni? Jer ti pričaš o tome da svi mi imamo nekih 5 svojih delova, tako da kažem, odnosno nivoa.
Pa ja bih rekao na to pitanje, zavisi kako percipiramo ljubav i šta je ljubav. Mislim da bi trebali da počnemo od ljubavi prema sebi. Znači, kada počnemo od ljubavi prema sebi i kada iz tog ugla krenemo, onda je ljubav nešto najbitnije. Jer kada smo srodni sa sobom, onda mi možemo da vidimo srodnost sa drugim ljudima i oko nas. I to nije ništa novo, to je filozofija starih Grka i mi se prosto samo vraćamo tome što je eto je ona generacijska trauma, eto ga ono sećanje iz prošlosti koje vučemo u sadašnjost. Jeste. I evo nekako da zaključimo ovu priču, preispitujemo se sad, jesmo li zadovoljni, šta smo sve to dobro uradili, gde smo pogrešili, da li možemo biti bolji u sledećoj godini, a svima nama je zajednička jedna stvar, a to je da želimo da budemo srećni, zar ne? Kako da napravimo korak ka tom cilju? Pa kada shvatimo da sreća nije samo to stanje ekstaze, stanje u kome ono kao samo taj srećni trenutak je nešto najlepše, zapravo sreća je nešto mnogo dublje. Mir, zahvalnost, pa tek onda sreća. Mi zaboravljamo da se zahvalimo na minimalnim stvarima. Ono kao što, recimo, imamo da popijemo čašu vode ili da pojedemo nešto ujutru, što, recimo, u doba predno 100 godina naši preci nisu mogli. A mnogi ljudi u današnje vreme širom sveta. Samo se vratimo u Afriku ili se vratimo sad u ove ratove u kojima samo da se zahvalimo što nismo u ratu, što nismo, ne živimo te traume, ne živimo te razne strahove i onda korak po korak, bukvalno baby steps, znači bebećim koracima da idemo deo po deo da dođemo do onoga što je dobro za nas. Baš tako, negde i nauka je sama pokazala da je za svaku promenu, neku osnovnu promenu bilo koje navike potrebno da prođu barem 3 nedelje, da 21 dan praktikujemo nešto što smo zacrtali, tako da ne treba da se deprimiramo i u trenutku kada napravimo pogrešan korak, kada se ogrešimo u nečemu što smo naumili, treba da budemo negde otvoreni i prema sebi, zar ne? I da tako zapravo ispunjavamo svoje želje i ciljeve. Apsolutno, jer ono što ja recimo imam program 21 dan rada pred ogledalom i onda sam nekako kroz tu studiju i rada sa ljudima, ja sam shvatio zapravo da ljudi će se pokrenuti 21 dan, ali pitanje je šta će uraditi posle tih 21 dan. Posle 21 dan nastane navika, počinje da se stvara ovaj deo. Ljudi budu u entuzijazmu, vidim nešto mi se dešava, oko mene je totalno sve drugačije i onda možda u tom trenutku stanu, a zapravo bi samo trebali da nastave da idu dalje. I ono što je zapravo najvažnije kod tog 21 dana, ja ovo kažem da se naše to emocionalno, mentalno, duhovno, energetsko telo menja isto kao fizičko telo. Kao kad krenete u teretanu. 21 dan vam je potrebno da krenete, da se ustalite u teretanu, aha, dobro mi ide, vežbam. 3 meseca, ok, ja vidim svoje sopstvene promene na telu. 6 meseci vide ljudi oko mene, promene 2 godine, vaše telo više nije isto. Tako je i u vašoj glavi. Vaša glava i vaše srce neće biti isto. Hvala ti puno, Stefane. Evo vidiš kako sam ja šolju sebi kupila, piše voljena i kako, eto, moramo da prizivamo i manifestujemo. Emocionalna gravitacija, sjajan poklon za sve i dame i pripadnike jačeg pola, bez obzira na pol i uzrast, svakako. Uvek jeste pravo vreme da radimo na sebi. Veliko ti hvala i sve najbolje ti želimo u novoj 2025. godini i da se češće družimo, naravno. Daj Bože.